Savski kej, šetalište i neobični znaci. Ko zna koliko puta ste se prošetali ovde pored reke? Sigurno ste se bar jednom zapitali šta znače ovi čudni saobraćajni znaci. Da li ste zaboravili propise, ili su se propisi promenili, ili su pak putari pogrešili? Istina je nešto sasvim četvrto. U pitanju su plovidbeni znaci. Plovni put i znakovi od mosta kod Beške preko Beograda pa sve do Golupca pod kontrolom su jednog čoveka. To su za putničke brodove, u stvari sve za brodove, služi za okretanje brodova. Znači, dozvoljeno je okretanje brodova na ovoj poziciji ovde, znači na ovoj hektometraži. Isto tako je dozvoljeno i dole, taj znak postoji i dole, ne znam da li ste primetili, na kraju beton hale na desnoj obali i na levoj obali ovde. Nisam razmišljao o tome, ne znam da li je to nešto za brodove. Provodio polukružno. Pretpostavljam da je plovidba. Na ovom potezu ima preko 400 obalskih i plovnih znakova. Postavljeni pre više od pola veka, ove rečne vodilje garantuju brodarima bezbednu vožnju. Mira Lekić, Moja televizija.